Sektor unutrašnje kontrole u Ministarstvu unutrašnjih poslova sprovodi opsežnu istragu po pitanju slučaja Jovanjica i nelegalnog prisluškivanja predsednika Srbije Aleksandra Vučića. Povodom toga, ministar unutrašnjih poslova Aleksandar Vulin izvestio je predsednika da su delovi MUP radili protiv države i da je postojala sprega sa pojedinim stranim centrima moći. Da je paralelna struktura Ministarstva unutrašnjih poslova imala svoja delovanja, potvrdio je i Tomislav Radovanović, načelnik službe za specijalne istražne metode u Upravi kriminalističke policije. On je otkrio da je za rušenje Aleksandra Vučića postojao plan A, to je bilo prisluškivanje, a zatim je usledio i plan B, kako je rekao, a reč je o slučaju Jovanjica. Šta se krije iza svih ovih navoda? Ko je mozak operacije? I da li će ikada javnost saznati celokupnu istinu, a da će počinioci i biti procesuirani? Večeras je to tema usijanja. Moji gosti su Darko Obradović iz Instituta za nacionalnu i međunarodnu bezbednost. Poštovanje gospodine Obradoviću, hvala što ste u usijanju. Dobro večer vama i vašim gledaocima, hvala na pozivu. Da. Za koji trenutak će nam se priključiti i politički analitičar Dejan Vuk Stanković, a umeđu vremenu bih predložila da pogledamo priču koju je pripremio kolega Dušan Ilić, odnosno, izvinite, Luka Tešanović za usijanje. Vučić je poručio da će svi morati sve da demantuju, laž po laž, nakon što nadležni organi urade svoj posao. Dodao je i da su Koluvin i telefoni bili pod nadzorom mnogo duže nego što bi trebalo u pokušaju da neko članove njegove porodice poveže sa ovim slučajem. Znate, neko je ostavio taj telefon, Koluvin, telefone, sve su ostavili na pecanju još mesec dana. I bilo čiji jedan, da su nekoga mogli da uvežu sa bilo kim iz moje porodice, ako to nije nikako krivično delo, ništa, taj bi bio uhapšen. Ja tog dana moram da podnesem ostavku. Šta drugo da uradite? Sam ja narkodilač, šta? Napadi na Andreja Vučića su direktni udari na instituciju predsednika, smatraju analitičari. Radi se o jednom perfidnom pokušaju da se državni vrh uvuče u kriminalnu i kriminogenu atmosferu, da se prikaže Srbija kao država na čijem čelu su kriminalci i samim tim napravi trajna šteta ne samo predsjedniku Vučiću i njegove porodici, nego pre svega državi Srbiji. Ko je u MUP-u zloupotrebljavao vlašćenja zarada stabilizacije političkog vrha države, ispitaće unutrašnje kontrole, istakao je ministar Vulin. Sektor unutrašnje kontrole je potpuno samostalan organ MUP-a i on samostalno određuje koje će istrage da pokrene. U MUP-u nema mesta za one koji su pokušavali da povežu predsednika i njegovu porodicu sa kriminalom, jer to nije istina. Tako urušiti poverenje u policiju je neprihvatljivo. To ne može, to ne sme da se dešava. Visoki funkcioneri i naprednjaka, između ostalih Siniša Mali i Miloš Vučević, uputili su podršku predsedniku svoje stranke i Srbije. Luka Tešanović, Kurir Televizija. Hvala, Luka. Umeđu vremenu nam se u studiju priključio i politički analitičar Dejan Vuk Stanković. Poštovanje, gospodine Stankoviću, hvala što ste u usijanju. Hvala. Dakle, pa, htjela bih da krenemo odmah od analize onoga što je izjavio Tomislav Radovanović. On je načelnik službe za specijalne istražne metode u Upravi kriminalističke policije. Dakle, evo, citiraću, rekao je da su postojale paralelne formacije u Ministarstvu unutrašnjih poslova dok je bio ministar unutrašnjih poslova Nebojša Stefanović i naveo je da je postojao plan A i plan B koji se odnosio na rušenje Aleksandra Vučića i vladajućeg režima. Dakle, sada citiram ovaj deo. Slučaj Jovanjice... Pretpostavljam da nije upotrebio rečenicu režima, pretpostavljam aktuelne vlasti. Režim je negativna, pežorativna konstrukcija koja se vezuje za sistem vlasti koji je otuđen od naroda. Potpuno ste u pravu, to je bila moja rečenica. Znam. Režima. Dakle, hajde, reći ćemo aktualne vlasti. Rekao je da je slučaj Jovanjica bio plan B te paralelne strukture unutar MUP-a i sada njegov citat: ne mogu da odvojim slučaj Jovanjica od prisluškivanja predsednika Srbije. Što se tiče prisluškivanih razgovora, mogu reći da ni jedan nije inkriminišući i da ne postoji ni jedan razlog za sumnju, pošto iz prvog pokušaja nisu uspeli da diskredituju predsednika, prešli su na plan B, pokušali da Predraga Koluviju dovedu u vezu sa bratom predsednika Srbije. Da je to uspešno, da se to uspešno desilo, a kažu da bi trebalo da se završi i hapšenjem brata predsednika Andreja Vučića, dakle da je po ovom scenariju sve išlo, ne, brat šta bi Andreja moglo Vučića, da se desi? Vučić, ali
Vi ste malo onako požurili, dakle, brat Andreja Vučića i Aleksandar Vučić. Pretpostavljam da ste hteli kažete brat Aleksandra Vučića i Andreja Vučića. Pa ja ne znam šta bi se desilo. Pravo da vam kažem, meni ta stvar ovako kao građaninu. Ja nemam informativna saznanja koje ima gospodin Radovanović koji je to stavio. Meni to deluje onako kao neka vrsta lošeg vica. Dakle, da spajate brata predsednika Republike s nekim sumnjivim postupkom koji se vezuje za neku plantažu na kojoj se navodno pravila marihuana, a onda to distribuiralo po Srbiji. Meni to deluje onako kao jedna loša konstrukcija koja, naravno, ima određeno značenje u našoj javnosti. To je afera oko koje se lome politička koplja. Ali u svakom slučaju, merodavan odgovor na to pitanje o kome vi diskutujete danas, da će istraga dalja, koja očigledno napreduje, očigledno su tu neke nove informacije u igri, i vi kada analizirate ovaj iskaz koji ste malo čas pročitali, vi vidite da je i gospodin Radovanović oprezan u pogledu identifikacije nosilaca takvog plana i u pogledu identifikacije onih koji su taj plan trebali da sprovedu. Dakle, mi još uvek se krećemo u ravni nekih hipotetičkih, ja bih pre svega rekao, misaonih eksperimenata šta bi bilo kada bi bilo, a da bi zapravo čitava stvar bila dovedena na čistac, nadležne institucije, u ovom slučaju policija, tužilaštvo, pa kasnije i sud, treba da daju merodavnu odluku. Kod nas postoji jedna, ja bih rekao, brzopletost kod novinara i brzopletost uopšte u pogledu političkih očekivanja, da mi sad iznosimo gotove političke zaključke. Svakako da je se kojim slučajem desilo, dakle, mi govorimo sad hipotetički, i vaše pitanje je bilo hipotetičko, dakle, da se desilo da je kojim slučajem neko iz policije, iz tih otuđenih, kako se tu navodi, centara moći, uhapsio Andreja Vučića pod navodnim optužbama Predraga Kuluvije, to bi izazvalo haos u zemlji. Da predsednikov rođeni brat bude uključen u tako jednu, ajde da kažem, nelegalnu rabotu kao što je pravljenje plantaže marihuane ogromnih razmjera. I svakako da bi to proizvelo politički zemljotres u Srbiji, da se taj plan obistinio. Ali pošto je to nešto što se nije dogodilo, mi sada treba da u suštini kao javnost iščekujemo zapravo relevantne činjenice i dokaze oko tih navoda koji se danas sve češće čuju u javnosti. Naravno, čitava stvar ima i unutar partijsku dimenziju. Tu, kao što vidite, kako se to kolokvijalno kaže, besni rat između određenih visokih funkcionera vladajuće Srpske napredne stranke, dok predsednik Vučić to u čitavu stvar, ja mislim, posmatra na jedan odmeren način, želeći da to stranačko prepucavanje zapravo bude unutrašnja stvar partije, da ono ne izaziva potrese i u samoj partiji i u široj javnosti i da zapravo ne daje povoda ostrašćenim opozicionim kritičarima koji su već presudili i njemu, i Stefanoviću, i Đukanoviću, i bilo kom od političara koji je uključen u čitavu tu stvar. Inače, cela ta priča o policiji koja se priča već više od godinu dana, po mom mišljenju, mora da se konačno dovede u red. Dakle, da taj sistem postane efikasan i odgovoran, da postupa u skladu sa Ustavom i zakonom i da se na odgovarajuće rukovodeće mesta dovode ljudi koji isključivo imaju visok moralni kredibilitet, ali i jednako tako određen visok stepen profesionalnosti. Da. Gospodine Obradoviću, ako sada pravite i vi analizu slučaja, to jest, kako smo rekli, scenarija plana A i plana B, koji je Tomislav Radovanović naveo za rušenje Aleksandra Vučića, da li postoje opasnost da postoje i dalje strukture koje mogu da rade i dalje na tome, da dođe do nekih novih plana C ili nečega drugog što može da bude dalja opasnost? Na osnovu svega što smo mogli da čujemo od gospodina Radovanovića, ali sa nekih drugih adresa u zadnjih već godinu dana i ovo poslednje od juče, možemo zaključiti da se radi o
aktivnosti, odnosno o slučaju od prvoklasne važnosti za nacionalnu bezbednost Srbije. Jer ukoliko vi imate delove, kako je on to nazvao, paralelnih struktura, on ih čak nije ni nazvao organizovanim grupama i ogradio se od toga, ali imate uspostavljenu odmetnutu paralelnu strukturu koja bi htjela da se umeša u demokratske procese i u političke odluke u jednom društvu, onda to više nije ni slučaj gospodina predsjednika, ni predsjednikovog brata, već se radi o slučaju od prvorazrednog značaja za nacionalnu bezbednost. A kada se ima takav slučaj, važno je dakle da se sagleda organizaciono jedinstvo u potpunosti s tim akterima, da se jednom već stavi tačka ko su lica koja su dakle bila upregnuta u takvu jednu strukturu, obim te strukture, koji su bili egzaktni zadaci te strukture, kako su oni funkcionisali, odakle su bili usmeravani. I to je ono što je krajnje bitno, jer mislim da zvoni minut do 12 kada govorimo o svemu ovome, jer ukoliko se neko drznuo da na posebno prikriven način organizuje 1882 prisluškivanja, dakle razgovora predsjednika, ukoliko neko ide u rušenje predsjednika preko dehumanizacija kasnije i vidimo iz onog plana B kako nam je to saopšteno, da se radilo i o delegitimizaciji, onda je jasno da posredi postoji određeno usmeravanje. Međutim, ja bih se osvrnuo još jednu stvar. Ako se sećate svi kada je žandarmerija izmlatila predsjednikovog brata, ja bih donekle to postavio kao prvi pokušaj ovih aktivnosti kada se zapravo sproveo takozvani lakmus papir da se vidi kakve će biti reakcije, da se vidi na kakav način će se odreagovati. Zapravo da je to bio prvi korak testiranja šta će se dešavati. A sva ona druga kampanja koja se dakle vodi putem metoda glasina ima sve obrise aktivnih mera. I kažem, to je svakako užasno da se dešava bilo kom pojedincu, ali ako je taj pojedinac predsjednik, to je štićena kategorija u skladu sa Ustavom i zato je važno da institucije usmere u potpunosti svoje kapacitete, da se zaustavi dakle šarada i nagađanje, jer upravo u toj buci koja se podigne možda se pravi akteri mogu izbigoljiti i izvući. Vi kažete da se stavi tačka na sve to. Da li verujete da može da se, ok, institucionalna tužilaštvo da odradi svoje? Mora. U kom trenutku? Dosta je vremena prošlo i od afere prisluškivanje, dosta je vremena prošlo i od otkrivanja Jovanjice i svega onoga što je usledilo zatim. Sada je Predrag Kuluvija pušten uz nanogicu, ali kada može uopšte da se očekuje da se sve to potpuno razjasni, da javnost bude upućena i da na kraju krajeva sve dobije jedan pravni epilog i tu tačku kao što ste i rekli? Treba da se razjasni nekoliko stvari. Dakle, ovdje ne treba ulaziti u meritornu suštinu slučaja Jovanjica, već treba istražiti okolnost da se za taj slučaj privežu dakle određeni pojedinci koji su bliski predsjedniku. I to je ono što je opasno. A što se tiče ovog slučaja, to će sudstvo završiti na ovaj ili onaj način. To smo mi čuli već. Ali ovdje što je glavna stvar jeste da se otvori dakle jedna istraga sa jasnim dakle pravcima, da tužilaštvo otvori predmet, da se vidi dakle zašto je to, kako je organizovano to prisluškivanje. Mi smo čuli da je prisluškivanje navodno bilo legalno, ali opet kažem, ja ne bi ni požurivo naše institucije i ne mislim da naše institucije već ne rade dakle na sastavljanju kockica, pravljenju određenih korelacija i kompletne organizacione strukture, jer ja sam duboko ubeđen da u ovoj zemlji postoji mnogo pojedinaca koji dakle žele da zaštite ustavni poredak i demokratski proces u zemlji i da se uveliko dakle radi, da ćemo, nadam se, saznati u što skorije vreme obim, nazovimo, ove afere. Jer ukoliko to ne saznamo, a imamo već negativne iskustva koje smo imali sa ubistvom premijera Đinđića, kada ste imali jedan deo sistema koji je, dakle, u paralelno sa određenim mafijaškim grupama se odmetnuo od društva i izvršio atentat, dok ste imali dobar deo javnosti koji je zapravo popio tu priču o kriminalizaciji Đinđića i jednostavno imali ste perfektnu pripremu javnosti koja se završila ubistvom. Dakle, ukoliko imamo takva iskustva koja nisu bila tako davno, koja nisu bila ni u prošlom veku, onda je apsolutno jasno koliki je stepen dakle ugrožavanja nacionalne bezbednosti, ali i integriteta životnog, pre svega predsjednika Vučića.
Da, dobro. Nove navode smo mogli da čujemo sinoć, a dolaze od Ilije Milačića, bivšeg načelnika Beogradske unutrašnje kriminalističke policije. On je rekao sada sledeće, dakle, citiraću, kaže da je ministar, nekadašnji ministar unutrašnjih poslova Nebojša Stefanović, zaustavio policijsku istragu kuće strave u Ritopeku. Kaže, evo sad, dakle, citiram baš ono što je rekao. Oni su, kako navodi, dakle, ustanovili gde se nalazi kuća u Ritopeku koja je prema sumnjama pripadala, to jest bilo je mesto gde su se okupljali članovi klana Veljka Belivuka i to je želeo, kako je sinoć otkrio, da predoči tadašnjem ministru unutrašnjih poslova Nebojši Stefanoviću i ovo je njegov citat. Kaže, Stefanović mi je na sve ono što sam mu otkrio bukvalno rekao, Milačiću, ja nemam snage za to. Ja nemam ni vremena, ni snage, ni živaca. Ja sam umoran čovek. Za 15-20 mesec dana idem odavde, a vi to malo sačekajte, pa to sve pripremite i dajte novom ministru. Ovo je pod imenom i prezimenom ispričao Ilija Milačić. A danas je Nebojša Stefanović pod imenom i prezimenom to demantovao. Imamo reč protiv reči. Da. Dakle, Nebojša Stefanović je tako je danas na konferenciji sve to demantovao. Tako, i imamo isto tako epilog ministrovanja Nebojše Stefanovića. On je sa mesta ministra policije otišao na mesto ministra odbrane. Dakle, time je politički gledano čitava stvar presuđena. Teško da se u ovom trenutku može doći do odgovora ko je tu u pravu, da li je u pravu Milačić ili u pravu Stefanović. Koliko sam shvatio današnju Stefanovićevu konferenciju za štampu, čitav taj iskaz, i odnosno sporenje oko toga da li se postupalo u slučaju Belivuk ili nije, dobit će svoj sudski epilog. Dakle, ako govorimo o političkom epilogu, ministar Stefanović, nekadašnji ministar unutrašnjih poslova, je zamenjen drugim ministrom, ministrom Vulinom, što znači da vladajuća koalicija nije bila zadovoljna s načinom na koji je Stefanović obavljao funkciju kao ministar. Ja govorim o političkim činjenicama. Dobro, da, ali da li su, ako ih govorite čak i o političkim, da li su to dovoljne sada? Pazite, u ovom trenutku su dovoljne, to su jedine vidljive i proverive. Sve ostalo, kažem vam, može da bude dalji predmet ili istraga, gde se suočavaju dva različita mišljenja od strane relevantnih institucija i može da se ode na sud gde će se utvrditi tačnost toga. Pošto ti procesi nisu ni počeli, barem ako govorimo o sudu ili ako govorimo ovde, zauzimati stav da li je u pravu osoba A, u ovom slučaju Milačić, ili osoba B, u ovom slučaju Stefanović, bilo bi na neki način vršenje uticaja na one koji su jedini merodavni da kažu šta je u tom slučaju istina ili ne. Političku konsekvencu ministrovanja nad MUP-om Stefanović je podneo tako što nije više ministar. I to je ono što je relevantno, to je ono što je objektivna odgovornost. Da li će se ta objektivna politička odgovornost Nebojše Stefanovića vezati za njegov status unutar Srpske napredne stranke, ostaje otvoreno pitanje. Ja ne mogu da nemam kristalnu kuglu da znam šta će biti na Skupštini, ali postoje ozbiljni indikatori da on više neće imati ono mesto i onaj uticaj i onaj status koji je u toj partiji imao sve vreme od njenog osnivanja, pa malte ne do danas, do pre možda par meseci. Dakle, meni se čini da će epilog ministrovanja Nebojše Stefanovića na mestu ministra policije biti da on više neće biti uticajan na ličnost u Srpskoj naprednoj stranci. Najpre u prvom koraku posle Skupštine stranke, a onda, ja mislim, u potpunosti i nakon sledećih izbora. Uzgred budi rečeno, ja se ponovo vraćam na to i mislim da to možda nije novinarski najatraktivnije, ali u ovom trenutku najispravnije. Predsednik Vučić danas je bio vrlo škrt, što bi se reklo, na rečima kada je reč o takvim stvarima. Bilo da je reč o unutarpartijskom zapletu, bilo da je reč o ovim podacima koji su pretpostavljeni još uvek na proveri od strane nadležnih bezbednosnih službi. I mislim da, bez obzira na interes javnosti, da sve zna do detalja, unapred formiranje zaključaka koji mogu da na određeni način vrše direktni ili indirektni pritisak na one koji istražuju, ili pak da, kao što to rade neki portali, neke, nazove, istraživačke mreže, to vezuje ruke otkrivanju istine. Ako hoćemo da otkrivamo istinu, moramo pustiti one koji su pozvani da
traže tu istinu, da tu istinu otkriju. Ako hoćemo napred da iz političkih razloga nekoga etiketiramo, onda će tu sigurno stradati istina, a pre ili kasnije će se politički nešto neutralizovati ili će se nešto staviti po strani i onda će to biti kao čitav niz drugih afera kojih svih ovih godina imate koliko hoćete, ali epiloga imate jako malo. Dakle, ja mislim da taj oprez predsednika Vučića neka vrsta orijentira u ovom trenutku kako i na koji način pristupiti čitavoj ovoj stvari. Praviti medijski vatromet od toga u ovom trenutku je, po mom dubokom uverenju, suprotno interesu otkrivanja istine i suprotno javnom interesu, a to je da se očuva integritet i poverenje građana u policiju, jer policija je važna karika u državnom sistemu i važna karika svake vlasti, pa i ove. Nadležni organi će svakako ustanoviti i raditi svoj posao i nadam se utvrditi istinu, a dakle zatim javnost će tu istinu saznati, ali imajući u vidu da ipak u javnosti postoje određene informacije koje sam i malo prepomenula, svakako pretpostavljam da može da se ostavi i prostora za određenu analizu. Pa prema tome, volela bih i da vi, gospodine Obradoviću, izanalizirate upravo navode Milačića koji se odnose na kuću u Ritopeku. U ovom slučaju možemo analizirati samo ono što nam je od nadležnih, dakle, organa, onih koji su na poziciji saopšteno kao tako. Mi možemo analizirati gospodina Radovanovića, ali imajući u vidu ovaj status, dakle, gospodina Milačića, ali i težinu onoga što je izveo, ja pretpostavljam da će nadležni organi i tekako uzeti u obzir tvrdnje gospodina Milačića, koje su, koliko smo mogli da vidimo, iznete u javnom prostoru u jednoj televizijskoj ili YouTube emisiji, te svakako će biti bitan činioc pravca delovanja i postupanja organa. Međutim, ovde treba razdvojiti nekoliko, dakle, stvari. Tu je kolega Stanković apsolutno u pravu. Mi imamo jednu unakrsnu vatru, a u toj unakrsnoj vatri nama prolaze suštinske, krucijalne stvari. I danas, ako smo slušali, dakle, predsednika, mogli smo da vidimo jedan bitan stav, a to je stav da predsednik ne želi da žrtvuje svakodnevne aktivnosti zbog ovih afera, ovih ujdurbi. On ih već prepušta, dakle, nadležnim organima. Čuli smo da ga je ministar Vulin informisao o preduzetim koracima. Videli smo da je MUP uradio ono što može da se uradi. Pozvao je sve navedene vinovnike ovih dana, dakle, u unutrašnju kontrolu. I mi sada možemo očekivati da će se pod, dakle, teretom ove javno izrečene izjave gospodina Milačića nastaviti određeni pravci rada i delovanja iz delokruga. To je ono što je jedan par rukavica. Ovde što je jako bitno, vi vidite, dakle, da predsednik Vučić apsolutno je posvećen maksimalno državnim zadacima. Iako znamo, dakle, kako su sve ove stvari teške i dosta ranjive, ukoliko vi treba da funkcionišete i vodite jednu zemlju, a s druge strane ste izloženi hibridnim dejstvima, ne mesec dana, ne dva meseca, ne tri, nego ste izloženi bezmalo 5 godina permanentnim, dakle, hibridnim napadima, od prenošenja glasina, fabrikovanja lažnih vesti, od bukvalno uhođenja članova porodice, formiranja veštačkih slučajeva, koji kasnije, kada i dobiju sudski epilog, niko se toga ne seća. Imate fenomen recikliranja, konzerviranja vesti koje se samo izvlače kao zec iz šešira kada god nekome to odgovara. I vi sada treba da se borite, dakle, za javno mnjenje s jedne strane, da svaku izmišljotinu koja se pojavi demantujete, a sa druge strane imate odgovornost prema 7 miliona građana, dakle, prema penzionerima, prema stranim direktnim investitorima, prema svim onim stvarima kao državnik i sada imate tako jake udare. Pa dakle, da se razumemo, svakako kogod je, dakle, započeo ovu operaciju za početak dehumanizacije, kasnije delegitimizacije predsednika, imao je za cilj, dakle, da oteža redovno funkcionisanje države, da parališe državni aparat. I ovde mi jedna stvar zapada i tekako za oko i mogu da istaknem u kontekstu ovoga. Vi vidite, dakle, ministar Vulin je posle nekog vremena informisao i predsednika kako je saopštio, ali je informisao javnost o svojim saznanjima. I to je, ja mislim, način na kako treba da se radi. Važno je da se zadrži optimalan nivo
nivo transparentnosti, dakle, u komunikaciji sa javnim mnjenjem, da građani budu, dakle, upoznati o okolnostima, ali i u osnovnim činjenicama koje im se prezentuju. Upravo kako bi se sprečila, dakle, masovna sabotaža društvenog funkcionisanja. Ali, s druge strane, u ovom slučaju, pošto mi više ni ne znamo koliko ima aktera, važno je, ipak, ja mislim da je važno da se već jednom otvori zvaničan, dakle, pravosudni postupak koji mora rezultovati, dakle, određenim stvarima, jer to je zapravo zalog i za budućnost našeg društva i za neka buduća vremena, jer vi ovakve krize možete da pretvorite u reformske šanse. Ovo je sada pravi trenutak da se, dakle, iskoristi reformski kapacitet koji se ima i da se sprovede reforma, dakle, i Ministarstva unutrašnjih poslova. Jer očigledno je jasno svima da je ta reforma nužna i neophodna, da su određene stvari mogle da se rade bolje, da je važno da se, dakle, dovede do određenog nivoa, dakle, koji neće više moći da posluži kao instrumentalizacija koliko je to moguće. Tu dolazimo do civilne, dakle, i demokratske kontrole službi bezbednosti. I upravo ova cela situacija može biti neki dodatni kvalitet. Ali ono što svakako, dakle, ne doprinosi poboljšanju situacije jeste da mi sa određenih političkih adresa imamo permanentnu eksploataciju ovog slučaja i dodavanje, narodski rečeno, ulja na vatru kako bi se napravila polarizacija srpskog društva. Jer vi vidite, dakle, da se izgubio i novinarski kodeks kada govorimo o nekim alternativnim medijima koji su u senkama internet portala i svega, gde se mnoge stvari uzimaju zdravo za gotovo, gde se eksploatiše pristup do društvenih mreža i jednostavno stavljaju se jedne stvari u kontekst, a kada biste uzeli, kada biste ih uporedili i pogledali, vi biste videli da se radi o sasvim drugim stvarima. E, to je ono što je opasno. Dakle, i to je ono što je kombinovano i zato i govorimo o hibridnim dejstvima kojima svedočimo. I tu je apsolutno bitno da se izbegne kategorija ličnog, nego se radi upravo o napadu na instituciju predsjednika. Dobro. Ima tu sad jedna stvar koju, kad ste već pitali za taj iskaz gospodina Milačića, pod pretpostavkom to tačno što je on rekao, to je jedna teška optužba. Zato što je to optužba koja se odnosi na nečinjenje u okolnostima u kojima postoje dovoljne informacije da se preduzme hitna akcija, da se taj zlikovački klan pohapsi, da se prekine s tom praksom ubijanja, zverskog ubijanja ljudi. I to je jedna vrlo ozbiljna optužba. Ta optužba je naravno danas demantovana i to je činjenica. Dakle, imamo na jednoj strani jednog visokog zvaničnika policije i ministra bivšeg koji tu optužbu negira uz sugestiju da nas čeka sudski epilog toga. Dakle, uzdržanost je ovde nužna i zbog ozbiljnosti optužbe i zbog težine u krajnjoj liniji političke koju je nekada imao čovek koji je to demantovao i zbog interesa javnosti koji na adekvatan način može da zaštiti samo nadležni državni organ. To je prva i osnovna stvar. Što se tiče policije, tu ja, barem to je neka moja neka intuicija, ja nisam nikada radio u policiji, ali neka moja intuicija je da krize baš nisu reformske šanse. I da krize se rešavaju promptnim dejstvom koje je racionalno vođeno. Dakle, podvuče se crta iznad svega ovoga, najpre politička, a onda i pravna, a onda se stvari tamo gde moraju da se menjaju iz korena, odmah promene iz korena, a negde se pusti evolutivnim putem da se stvari postepeno i neopozivo menjaju. Ne možete vi da dekomponujete zbog sadašnje krize u policiji ceo sistem odjednom. To je suviše složen sistem. Ali na tim najvišim nivoima upravljanja možete da uvedete više standarde kontrole i kvaliteta obavljanja funkcija, uz naravno veću stimulaciju onih koji to rade. Možete da jakom unutrašnjim kontrolom i pritiskom javnosti sprečite, recimo, koruptivna dejstva. Možete da jednom pravednom selekcijom postupate u skladu s načelom meritokratije, da dovodite na ta mesta najsposobnije ljude, bez obzira na političku ili ideološku
pripadnosti ili na neke druge kumovske ili poslovne veze sa nekime. Dakle, vi imate sada šansu da taj sistem menjate. Ta šansa, taj prozor mogućnosti za promenu nije beskonačan, ali stvar mora da se radi van ove tenzične dnevno-političke dimenzije gde se stvari zapravo ubacuju taj neki medijski vatromet svaki dan. A gospodine Stankoviću, pričali smo o konferenciji Nebojše Stefanovića koja je bila danas. Da. On je negirao sve optužbe na njegov račun, ali je potpuno izbegao sva novinarska pitanja. Dakle, na konferenciji nije bilo mogućnosti da bilo koji novinar postavi pitanje o bilo čemu što je on iznao. Dakle, rekao je sve što ima i otišao. Da li vam je to bilo čudno? Šta može da se zaključi iz toga? Može da se zaključi da Nebojša Stefanović prolazi kroz jednu ličnu dramu kada je reč o ovome. To je prvo što mogu da zaključim. Drugo, da upravo zbog toga što prelazi kroz jako tešku ličnu dramu koja ima jako interesantne i političke motivacije, zaplete i posledice, Nebojša Stefanović u ovom trenutku, pretpostavljam, psihofizički nije spreman da ostane koncentrisan, pribran i razuman da dugo razgovara sa novinarima koji bi verovatno spremili seriju provokativnih, kontroverznih i svakih drugih pitanja. Znate, svako ko malo prati politiku zna koliko je bio za Srpsku naprednu stranku, pa ako hoćete i za vladu Srbije koju je vodila ta stranka, važan odnos između predsednika Vučića i Nebojše Stefanovića. Svako ko posmatra, ako hoćete, politički život, zna da je ovo možda i najneprijatnija epizoda u istorijatu te vrlo uspešne političke partije koja neprikosnoveno ima podršku naroda u ovom vremenu. Isto tako, zna se i kroz kakvu dramu prolazi predsednik Vučić, ne samo sa političkog stanovišta, na što je on navikao, jer svaki dan malte ne neko zatraži ostavku, nego i zbog okolnosti da se tu pominju često i članovi njegove najbliže porodice, njegovog najbližeg okruženja i sl. Dakle, cela ta stvar je prilično i traumatična, pored toga što je medijski atraktivna i politički u centru pažnje. Tako da ja mogu negde da razumem zašto to Nebojša Stefanović danas nije uradio. Iskreno mislim da ne bi mogao to da opravdam, jer kad izađete u medije, morate da budete spremni i na novinare do kraja. E sad, postoji zaista jedan serijal optužbi, koji su i političkog i iz tog policijskog domena, koji na Nebojšu Stefanovića svakako utiču. Uostalom, on je, kao što znate, dosta dugo izbegavao da ulazi u ovakve situacije, da se obraća direktno medijima po ovom pitanju. Prilično je to negde, ajde da kažem, tako držao po strani ovu celu stvar, a na različite načine napadan. Ono što pretpostavljam da je najteže i njemu i Vladimiru Đukanoviću, koji je na suprotnoj strani, je okolnost da, recimo, jedan dan N1 prenosi direktno Stefanovića, jeli, sa konferencije za štampu, prethodno je vodio, jeli, bespoštednu kampanju protiv njega, bilo po pitanju doktorata, bilo po pitanju Krušika ili već čega, ne. A onda drugi dan da bi N1, jeli, malo zakuvao stvari u Srpskoj naprednoj stranci i podigao nivo unutrašnjih sukoba tamo, onda počne da citira, Bože moj, Đukanovića koji optužuje Stefanovića. I to je isto tako jedna, ajde da kažem, pomalo otrovna medijska aroma koja se svesno plasira, ne bi li se još više pojačala ta konfuzija, ta napetost, ta traumatičnost čitavog tog slučaja. Ovo je slučaj koji neće imati brzi, lak epilog. On će imati možda najjasniji politički epilog posle izbora. A ova dimenzija koja se tiče funkcionisanja policije i koja se tiče pravosuđa, ona će naravno zahtevati duge postupke koji će sigurno biti precizno vođeni. Ja uvek tu imam jednu vrstu opreza. Zato što su saslušani, kao što znate, mnogi funkcioneri policije do sada. Nije policija posle tih saslušanja podnosila krivične prijave na osnovu njihovih iskaza i dokaza koje je postojala, odnosno sumnje koje je imala, po službenoj dužnosti koju bi kasnije preuzimalo tužilaštvo. Moguće je da se u daljem toku
Pazite, svi ti ljudi su osim Milačića, mislim da je Milačić priznao krivicu oko nekih stvari. Sklopio sporazum. Priznao je da je ta SIM kartica bila kod njega zbog čega on zapravo i optužbe. Ne, da je dostavio neke informacije, valjda, nekom listu. Tako je, sinoć je rekao da je priznao te... Da, da, on je priznao, to je izašao iz tog postupka na jedan prilično elegantan način koristeći mogućnosti krivičnog zakona. Ali, kažem vam, mimo tog njegovog slučaja vi niste imali ono što je relevantno, to su odluke državnih institucija, da to što mi čitamo u medijima, što nas navodi na ovakve emisije, što zapravo zahteva da sad neko to dođe pa preseče onako pod testerom, zalepi ovo je istina, ovo je laž. Mi takve stvari mimo tog Milačićevog slučaja nismo imali, ako objektivno gledamo. A ovo su i suviše ozbiljne i osetljive stvari da bi se to tako lako seklo. Ja vas još jednom vraćam na ono što je bio pristup predsjednika Srbije, koji je negde bio vrlo zreo pristup. A to je da stranačke stvari ostanu za stranku, što ja mislim da je apsolutno tačno, jer šta briga nekoga, koga će naprednjaci da biraju svoju političku elitu, građani su naprednjacima i njihovim kadrovima izjašnjavati na izborima. Dobro, ali ljude to zanima, svakako moram to da dodam. Ne, naravno, zanima ljude, i ljude, novinar, javnost, novinare, naravno da zanima. Naslovne, ne bi se strane, složila to, sa time što tako pa, da briga, ne, ne, sigurno pazite, sam da. Zanima i druge političke protivnike. Pa zanima je to, njih najviše zanima. Hoćete da vam kažem nešto? Njih najviše zanima. Građane kada bude zanimalo, oni će da zaokruže jednu, drugu ili treću partiju. Zanima delegate Srpske napredne stranke, funkcionere, osnivače, predsednika, njih zanima. Primarno to. Opoziciju zanima da bi pravila spletku. Novinare zanima da bi pravili tiraž i gledanost. Svako tu ima svoj interes. I da bismo informisali javnost, koju takođe sve to zanima. Gospodine Obradoviću, pa mislim da ih mogli ne zanimaju mnogo... kadrovske rešenje toliko. Mogli smo da čujemo zaključke da iza svih ovih kriza i kreiranja napada o kojima smo večeras govorili, da stoje pojedini strani centri moći. Šta može da se zaključi? O čemu se tu radi? Dok nam ne saopšte nadležni, dakle, koji su to centri moći, tu treba biti isto oprezan, jer nekako uvek imam utisak da kada se radi o našim nekim određenim unutrašnjim protivurečnostima, pa možda i slabostima i ostalo, olako se uvek pozivamo na strance i tako dalje, a još uvek nemamo epilog julskih nereda, i čiji su, dakle, strani prsti bili umešani u onim rušilačkim aktivnostima. I ima dosta tih stvari gde možemo da pričamo, dakle, o tom mešanju, ali uvek bih zadržao jednu dozu rezerve, jer nekako šta god da se dogodi u našoj zemlji, uvek kažemo da su to neki strani centri moći i to me podsjeća na priču iz Bosne i Hercegovine prilikom jedne izborne kampanje kada se pričalo o nekakvim britanskim specijalcima. Sve se znalo koliko ih ima, ko su, šta su, samo niko nije znao gde su. I na kraju je ta priča odlepršala u vidu Lastavićijeg repa, a u javnosti je ostao taj gorak osjećaj svega toga. Ali svakako, pošto je slučaj, dakle, kao što ponavljam, od prvorazrednog značaja za nacionalnu bezbednost, mora se sagledati uticaj stranog faktora. Da li je i u kojoj meri strani faktor koristio određeni vektor kada je nastupao, dakle, u ovom celom slučaju i da li je uopšte nastupao, u kojoj meri je nastupao, kakva je uloga. Ali ključna stvar će biti ko je usmeravao ono što je gospodin Radovanović rekao, dakle, dok se ne raščiste dve stvari. Dakle, motivisanost, organizaciona struktura i ko je, dakle, usmeravao i ko je prećutno ili namerno davao operativnu sposobnost da se predsjednik prisluškuje. Dakle, to su neka osnovna pitanja za koja, kažem opet, ne trebamo mi ovdje da navijamo kod vas u studiju, dajte nam informacije što pre, to bolje i bit će sve u redu. Jer ipak mislim da smo mi izgubili tu kulturu, dakle, da sačekamo institucije da završe posao, nego unaprijed se kreira određeni narativ u društvu i tog sekunda se slabi pozicija, dakle, i samog države, tako je, i predsjednika i državnih institucija. Jer vi ste vidjeli danas izjavu predsjednika koji je bio dosta uzdržan po tom pitanju. Vi vidite, dakle, da predsjednik ne... Služite, samo jednu stvar. Mislim, se bližimo kraju. Dakle, sve ovo potpada u domen bezbednosti i često se kaže tajnih tih službi.
sve što potpada po taj domen, mislim da treba da bude vrlo diskretno, bez obzira na interese javnosti. Zato što je priroda tih institucija o kojima mi govorimo, ovde govorimo o policiji pre svega, govorimo o zaštiti predsednika, koja je štićena ličnost na više različitih nivoa, od komunikacije preko njegovog fizičkog integriteta. Dakle, to su stvari koje, dozvolit ćete mi, nisu baš za demokratsku diskusiju, kao što je pitanje koliko će da bude cenzus ili koliko će da bude porez na stan ili koliko će da bude radni vek muškarca ili žene, da li treba bude izjednačen ili ne, ili da li treba budu isto izjednačene istopolne zajednice sa ovim tradicionalnim zajednicama muškarca i žena. Stvari od nacionalne bezbednosti moraju uvek da budu pod nekim velom tajne, a institucije koje su deo unutrašnje kontrole moraju da budu optimalno delotvorne, da sprečavaju rušenje tih institucija. Jer te institucije su srž naše bezbednosti, posebno u domenu prikupljanja i obrade informacija koje su nam potrebne da bi zaštitili državu u ovom turbulentnom vremenu. Time ćemo onda i završiti, neka onda nadležni organi nastave da se bave ovim poslom i istragom. Hvala vam najlepše što ste odvojili vreme za Usijanje. Poštovani gledalci, pratili ste Usijanje. Gostovali su Darko Obradović iz Instituta za nacionalnu i međunarodnu bezbednost i Dejan Vuk Stanković, politički analitičar. Hvala na pažnji. Ostanite uz program Kurir televizije. Prijetno večer.